treba da se dobro raspitaju od nekoga u koga imaju poverenje. Taj neko treba da ima kredibilitet iza sebe, poslovni naravno, i ljudski. I jednostavno treba da sedne sa njim i da popriča na temu kako najbezbolnije da te prve korake prevaziđe. Ja mislim stvarno da sam prve 2 godine izgubila iz neznanja.